Tako je, mi smo već najavili ovaj koncert, nažalost nismo mogli da ga održimo u terminu kad smo hteli, zbog određenih situacija koje nisu bile u našoj, da kažem, da nismo mogli mi da utičemo na to. Evo, posle 20-ak dana otprilike imamo koncert koji će otvoriti ovu malu scenu, letnju scenu, scenu u domu, u starom domu vojske. Posle toga, naravno, posle grupe Van Gogh, krećemo dalje. Imaćemo ovde na maloj sceni još dve predstave, dečije predstave, 27. i 28. 1. avgusta već imamo Sašu Kovačevića, 2. avgusta, 3. i 4. imamo ponovo dečije predstave. Sve su te predstave besplatne, naravno, ovi koncerti veliki su, se naplaćuju. Za Sašu Kovačevića je cena ulaznice 800 dinara u pretprodaji, 1000 dinara na dan koncerta. Posle toga 5. i 6. imamo manju pauzu, da kažem, pa 7. krećemo sa Međunarodnim folklornim festivalom i tako dalje. Mislim da Pirotsko leto ove, bar kad je Dom kulture u pitanju, da je zaista bogato i da naši sugrađani zaista imaju prilike da uživaju u raznim koncertima i raznim programima koje smo organizovali ove godine, i verujem da će ovako Međunarodni folklorni festival, kao i svake godine, biti ovako kruna Pirotskog leta kad je Dom kulture u pitanju. Ansambl ove godine će doći iz Indije, naš ansambl iz Indije, znači ansambl Doma kulture, ansambl iz Kipra i ansambl iz Grčke i meksički ansambl. Sećamo se, pre nekoliko godina je bio jedan meksički ansambl, nadam se da će ove godine ansambl biti takođe tako kvalitetan kao što je bio i ovaj pre par godina, i da će naši sugrađani zaista moći da uživaju. Samo da najavim da će Međunarodni folklorni festival biti na Omladinskom stadionu. Nema mogućnost da se ovdje na maloj sceni to radi, nego na Omladinskom stadionu, tako da pozivam naše sugrađane, neka dođu kao i prethodne godine, neka bude pun Omladinski stadion.